Pa, taj dokumentarac ja pre svega ne šaljem svakom. Znači, ako ja procenim da je osoba, da osoba može da razume tu filozofiju u tom dokumentarcu, onda ja pošaljem. Često ljudi ne razumeju takve stvari. Ja pokušavam da svom poslu dam dublji smisao, pošto svi mi pokušavamo nečemu u životu da damo smisao. Sad, može da se kaže da je to društveno potpuno beskorisno tetovirati. Ali ja sam doživeo kroz seanse da da se ljudi promene. Da ljudi vrlo često se odlučuju na tetoviranje u nekim teškim životnim situacijama, smrt u porodici, razvod, raskid sa devojkom, nekim prelomnim periodima u životu. Naravno, ne, to nije nužno, ali vrlo često se to dešava. I ti osim što tetoviraš, ti si nekad i kao terapeut. Jasno, da. I onda sam ja u tom dokumentarcu, gde taj čuveni američki artist Jeff Gogue odlazi kod jednog čuvenog japanskog mastera Shige Yellow Blaze-a, odlazi po estetiku, po tetovažu, ništa on nije znao više o tome. Međutim, Japanci, onakvi kakvi su, oni imaju rituale u svemu i svemu daju određeni smisao, tako i tetoviranju. I kod njih je ta istorija jako sadržajna i vezana je za mnoge istorijske događaje. Oni tetoviraju, svaki simbol ima svoje značenje i tako dalje, i tako dalje. I sad je to i u Japanu postalo, i odskoro je čak i legalno, doskoro nije bilo ni legalno. A i u Japanu je to postalo sad mainstream kao i svuda u svetu, ali svi znamo ono, nekada je to bilo vezano samo za te klanove, jakuza i tako dalje. I i ti nisi mogao tek tako da da se tetoviraš. I ako bi se odlučio da se tetoviraš, ti u hijerarhiji tog društva bi dobijao simbole koje predstavljaju to gde se ti nalaziš u tom trenutku u životu i bla bla. I samo tetoviranje tih kao full body tetovaža ili tih velikih tetovaža, to je izuzetno bolno. I oni su, ta njihova filozofija, ta samurajska ili Ronin filozofija, ili nema kod njih kukanja, nema kao da se žališ na bol i to. To je nešto što... Ta bol zapravo te povezuje. Bol te uči po njima. Da. Znači, u Japanu je sramota. Kao i u Wim Hofu, gde nas led zapravo uči. Bukvalno, svi ti mali dnevni stresovi, oni bi čak i po nauci trebali da proizvedu jači imunni sistem ili jači mentalni sklop ili tako dalje. E sad, to je jedna malo dublja filozofija oko tetoviranja. A postoji i ta estetska kategorija. Da je čisto, evo, na primjer, ti kad si došao. Ti si, na primjer, za mene bio asocijacija, na primjer, kad smo pričali o tvojoj tetovaži. Ono kako bi ja pristupio toj tetovaži, pošto sad razmišljam u tom kontekstu da radim što veće tetovaže, ali kad sam tebe video, prosto ti si mi čovek koji me asocira na Anthony Kiddisa, na tu estetiku, razumeš šta hoću da ti? Znaš da mi to sledeće tetovaže, to sam teo malo kasnije ti kažem, jer ovdje na desnoj ruci imam Rage Against Machine, a na levu ruku hoću onaj znak Red Hot Chili Peppers. A nisam to ni znao. Ali eto, slučajno... Čekam samo da prođe leto i da dođem kod tebe da to... I znači, to je estetika koju ti treba da zadržiš, po meni, i tako sam te ja doživeo. Znači, a... Tako i sam sebe doživeo. Nije nužno da ja želim svakom da nametnem veliku tetovažu, nego prosto kako doživim tu osobu, ja gledam da uskladim estetiku tetovaže sa... Inače, sad dok vidite nekoliko radova Milana Četnika u kadrovima, to je samo par nekih tetovaža koji smo izdvojili njegovih da vam ih pokažemo. A ono što je poenta tog dokumentarca bila je, što sam krenuo na početku da kažem, on je na kraju dobio tetovažu. To je ogromna tetovaža, uložena 110 sati tetoviranja. To je, koliko se sećam, preko celih... Cela leđa do kolena, da. To je izuzetno bolne seance od 10-11 sati. On na kraju kaže i sam, prvo što je tetovaža na leđima, nije sklon nudizmu, znači ne pokazuje tu tetovažu često ljudima. Jako mali broj ljudi ima priliku da je vidi. I ta tetovaža je
kroz te, ta njegova putovanja u Japan i te bolne seanse, za njega kao neka relikvija. On je pobedio sebe i posle tih seansi, čovjek koji je imao 20 godina povređena leđa, bio je debeo, nije trenirao, samo je sedeo, jeo i tetovirao, se okrenuo trčanju maratona u 40. godini, treniranju, zdravoj ishrani, znači potpunu promjenu je doživeo kroz tu seansu, znači da tetoviranje... Ali znaš šta mene tu sad zanima? Čovječe, znači on dođe, koliko sam ja satio kod njega, oni se šetaju šumom par dana, pričaju i tako dalje, onda ovaj legne na sto i ovaj mu tetovira nešto svoje. Ne tetovira mu... On je njemu zadao temu. Aha. Temu je zadao, ali on nije ni znao da kroz te šetnje parkom se Shige konsultuje s njim. On pokušava da shvati ko je on. I da bi... I da tu priču njegovu ispriča... Da bi nacrtao Hanja masku, koja je veoma, na primjer, čest motiv u japanskom tetoviranju. Da, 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 ono što je tuž, ne znam što se... Da, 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 da. Tako je. I to je isto vrlo interesantna priča, ali, ali da se vrati na ovo. Znači, ti trebaš kao neko ko se bavi i rezumijem, laborijem, da istetoviraš recimo 100 Hanja maski u životu, ali da svaka bude posebna. A tu, tu notu posebnosti će ti dati ta osoba. Znači, kako ti doživiš tu osobu. I, i taj, taj proces se zove surrender. Znači, ti dolaziš kod tog umetnika, ti njemu si zadao temu, ali kako će on interpretirati tu, tu tvoju temu, to je umetnička sloboda. Znači, ti moraš da se predaš. Ali predaja nije samo u estetskom smislu, nego i u bolu, i u dužini seanse, putovanju, tako dalje. Da. Ja, sve, kako je uopće sad, mislim, mogu ja, ovaj, profesionalna deformacija, pa ja isto ovaj, postavim pitanje, znaš kako to ide. Ovaj. Samo prvo ti da. Jednu stvar. Jednu stvar koju ne znaš. Mi smo se dogovorili, evo, sa Milanom je došao i njegov glavni asistent Milan. Zapravo, dogovorili smo se da te malo iznenadimo. Mi smo, mi, ideja je da te nakon emisije vežemo, i ovaj, da tetoviramo ovdje do exita, ovaj, da imamo već neke ideje šta ćemo ovdje gledati. Može nešto, ne zvuče, majansko. Ne zvuči loše, ovaj. Ne zvuči mu ti samo do kolena, tako da... Da, da, da. A ja, vidi, ja, ja pristajem na svakakve, na, na svakakve lude ova ideja, ovo mi zvuči dosta dobro, da, ovaj. A interesuje me šta si htio da kažeš? Da, koliko je, mislim, u Japanu, pošto sam bio tamo, ovaj, pa sam i pričao s ljudima, tamo je tetovaža praktički, neću reći svetinja, ali ajmo reći, uzima se prilično ozbiljno u ovim našim krajevima, rekao bi da, sam, pa sam htio pitati koliko je uopće omjer nekakvog postotka ljudi koji uzimaju tetovažu za ozbiljno, traže nekakvu smisla i slično, i ovih, rekao bi, većine koja je trivialna ovako. Kopira nešto tuđe ili rekao bi, rekao bih da je kao, mogu da uporedim to sa ostalim granama umetnosti, sa muzikom, sa recimo oblačenjem, sa recimo svi hoće moderno i svi hoće ono što je aktuelno, ali zato što ljudima, moje mišljenje, jer ja vidim kroz, kroz svoj studio, zato što ljudima nije prezentovano ovo što sam ja sad rekao. Tatu umetnici se ne trude da čovjeku približe ovo što sam ja sad ispričao. Znaš, da, da ti približe kulturu, da ti približe istoriju, da ti približe značenje nekog motiva. Pa bi možda neko od njih i našao sebe u svemu tome. Ali ovako ti dođeš u tatu studio, svako hoće da uzme pare, on kaže hoću lava, važi druže, oštampa lava sa Googla, bum, ćao. I, znaš, i onda obrazovanje je jako veliki problem. Znaš, ljudi su neobrazovani. Ljudi slušaju, na primjer, danas ovu muziku koju slušaju jer su neobrazovani. To je kulturološki fenomen, muzika. Ne čitaju knjige, ne znaju ništa ni o čemu. I onda su ljudima su suženi vidici, bukvalno. Bez obzira na Google, bez obzira na raznovrstnost ponuda, oni prosto, ako vide na popularnom pevaču ili fudbaleru, to je to za njih, znaš. Nema šta onda razmišlja. Inače, Milana možete naći na Instagramu milanchetnik.hc, što je dosta zanimljivo jer on, kao što sam rekao, nije mu četnik zanimanje, nego prezime. Tako je. A drugo, i THC, pošto se to dobro poznajemo i o tome možemo da razgovaramo,
THC nije nešto njemu pretjerano zanimljiv. U mladosti je bio, da, ali... Šta? U mladosti mi je bio, ali... U mladosti mu je bio, a sad ga nešto paranoiše, tako da ga ne koristi, ali profil se zove Četnik THC zato što se studio zove Tattoo Hardcore. Da, da. Ja, Samo hardcore. Bilo je samo nekim sinonimima zbunjujući. Neka, to je dobro, dobro. Moram malo se uključi mozak, je. Dobro, dobro je to. E, dobro, čovjek je majstor i hiperrealizma, koliko sam vidio ovoga, da. Jel, kad došao neko da bih htio sam sebe staviti na sebe? Da, ima to, sam. E, to mi je jebena ideja, evo, recimo. To bi nešto, ja, kad bi neko iz jebancije stavio to, ja bi pristao da to, sam na sebe staviti sebe. Koja bi to dobro forabo? Ne. To je toliki trash da dilazi sam trash, ovaj. Da, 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 to bi bilo... da, jest, u funky smislu, to je cool. A u ego tripu to je, znaš, u funky smislu kao da staviš sebe iz zezanja, to je meni super. Yeah. A da staviš sebe kao glorifikaciju, to mi je užasno. Mislim, vidio si ja, mislim da je neki nevjerovatan podatak koliko ljudi u Americi istetoviralo Joe Rogan. Da, znaš, da. Sigurno ali dobro, ja, ono, Joe Rogan je brat Boga. On je promenio toku života, ono. Vjerovatno, šta ti kažeš, Ratko, koliko je Joe Rogan uticao i na vas u podcast inkubatoru, ja priznajem na mene ogromno, on je nekako, to je najbolje rekao ovaj Russell Brand, kad su ga pitali...